Vranjanci samo sa dva protiv napada su pokušali da... Evo, odličan centaš od Ristova, lopta je došla do njega i Petrova, kome je lopta prešla po noge, Jovanović je poslao pred gol. Malo polomeno. Centar kao posti je daleko izbacio loptu koju sada prihvata Perišić. On je šalje Bogdanu Vlajiću i sada kreće novi napad Radnička. Vlajić je izbacio loptu, ali loše do Okovajna. Okovajn šalje loptu. Simuliranja.
Thank you.
Sočki. Pa dobro, je igralo da ne. Pravi prvoligaški povratak na scenu.